Sa nama u studiju su Ljubiša Ristić, reditelj i profesor doktor Zoran Bingulac. Dobar dan, dobro nam došli. Evo ovdje su sva tvoja dela i nedela. Knjiga 10 kg može se koristiti kao ladno oružje. Ne mora ni da se čita, udariš čovjeka po glavi, on je mrtav čovjek. Već se koristi u Ukrajinskom ratu za ove ulične borbe. Znači, ne može se koristiti neko duge cevi. Tako. Znači, opasna knjiga, je li tako? Pa mnogi odgovori kojima danas tražimo, tragamo za njima, su sadržani u toj knjizi, jer pored ostalo tu su i susreti sa preko 200 državnika svijeta u raznim funkcijama koje sam obavljao. I želim na početku emisije da kažem da emisija... Šta si ti bio? Ti si bio predsjednik izvršnog savjeta, predsjednik gradske vlade. Potpredsjednik, da. Da, bio si ministar, bio si ambasador. U Južnoafričkoj Republici i u Crnoj Gori u teškom vremenu, ovom pre 4-5 godina kad se donosio odluka o članstvu Crne Dok Gore u NATO savez. Dok si ti bio, srpska stvar je kako tako stajala. Kad si ti otišao i vratio se, srpska stvar propala u Crnoj Gori. Pa vi ste pratili u vašoj uglavnoj emisiji Ćirilica, smo delom razgovarali o tome da neke stvari koje sam predvideo su se ostvarile. Evo, prvi si predvideo da neće Rusi da nas brane. Ti si poslao oči NATO bombardovanja Depešu, to nije smelo da stigne do Miloševića. Tada sam bio kod predsjednika Mandela u Južnoafričkoj Republici, koja je sticajem okolnosti tad bila predsjedavajući nesvrstanih zemalja i dobio sam određene informacije. A kad kažemo braća Rusi, ja mislim isključivo na tadašnju administraciju Borisa Jelcina, Kozireva i tako dalje, kako će se odnositi. Iz pozornih izvora sam poslao da u tom istorijskom momentu, to je bilo 10 dana pred agresiju NATO zemalja na Saveznu Republiku i Jugoslaviju, da u tom momentu ne treba očekivati pomoć od bratske Rusije, koja u svakom periodu ima i svoje prioritete. To je pouka i za današnje vreme, ali zaista na jednom drugom nivou i odnosima koji imamo sa bratskom Rusijom. I drugo što je bilo važno i na ovim stranicama zapisano, to je da se odluke na Balkanu, odluke u svetu se donose u svijetu racija, u racionalnoj sferi. Ja sam to pokazio rukama, pa je deo odluka i na Balkanu. O toj sferi gospodin pored mene izuzetno dobro govori i poznaje među prostore tih odluka, ali na Balkanu, pored sfere emocije, pored sfere razuma, postoji sfera emocije. I vi morate da donosite odluku da bi razumjeli situaciju, to je istorija potvrdila. Nije, mi uvijek računamo da će razum da prevlada, međutim, razum nikad ne prevlada. Ali racionalno, jako je to pleonazam, je da treba odluke donositi da bi bile ispravne i da bi bili dugoročno, da bi imale pozitivne posljedice za naš narod, donositi na tom tananom dodiru racionalne i emotivne sfere. Ne valja donositi odluke ni jedno ni drugo. Jer ako odete previše u racionalnu sferu, gubite našu duhovnu vertikalu, amanete naših predaka i naš ustav i tako dalje. A ako donosite odluke isključivo emotivno, nastaju posljedice kako nas, tako da nam nije lako. Ali ja sam rekao, ovo sve što se dešava u Ukrajini i ovo što je umni čovjek Kissinger rekao juče, a u vašoj uglavnoj emisiji ja sam to rekao pre nekoliko dana. Osnovno je bilo u Ukrajini, izvinjam se što sam malo produžio odgovor na vaše pitanje, ali takva je vrsta emisije, gospodin Ristić je... I po tome si čuven, Binge, po tome si čuven uvek bio. Osnovno je to što se ova operacija zvanično od strane ruske strane naziva specijalnom operacijom. Od strane zapada se naziva agresijom i tako dalje. A ja sam je nazvao i mislim da sam dok u pravu što mi je potvrđio ovo umno mišljenje gospodina Kissingera, da je to preventivna operacija koja ima tri cilja. Prvi cilj je što je Ruska federacija zamislila. Ja mogu to da prevedem, iako nemam podatka o tome, da su to ciljevi vezani za jugoistočnu Ukrajinu, da tako kažem, od Krima pa jugoistočna Ukrajina, da se zaštiti ruski narod koji strada protekle 8 godina, što Zapad nije uopšte bio u toku šta se tamo dešavalo. Druga stvar, ako se zaoštrava situacija s ovim slanjem oružja i tako dalje, i podrška tim, nazvao bih, fasističkim snagama u Ukrajini, koji su izveli šta su radili na Majdanu, preći će se na ambiciozni cilj koji za mene započinje događajima oko 10. A treće cilj je ono što niko ne želi, o čemu govori i umni Kissinger, to je da se pre te crvene linije, posle te druge faze ambicioznih ciljeva, mora sesti za sto, jer preti katastrofa celom čovečanstvu. Ja sam uveren da sada velike sile Sjedinjene Države, odnosno NATO, moraju da razgovaraju sa velikom Rusijom o situaciji da stvar ne izmakne kontroli, u čemu je najveći gubitnik. Ukrajina,
evropske države, najveći dobitnici po znakom navoda, svi su gubitnici, mislim u ekonomskom smislu, Sjedinjene Države i Rusija, makako to čudno izgledalo, a od zemalja u Evropi, gde ja strašno razlikujem Evropsku uniju i evropske države, velike te narode koje žive u pojedinim zemljama, četiri zemlje koji će u ovim okolnostima najbolje proći, koliko je to moguće, sve je ovo katastrofa velika i te ljudske sudbine i posledice na ekonomsku sferu, to će biti Velika Britanija, koja je uvijek donosila odluke u skladu sa svojim interesom u zadnjih 180 godina, posebno na području Balkana širem posmatrano, i možemo se zapitati sad zašto je izašla iz Evropske unije, to je jedna država, znali su šta će biti. Druga država će biti Srbija, koja ima, po mom mišljenju, jedinu moguću poziciju u ovoj situaciji, gde ja mogu sa autoritetom da kažem vezano za odnos prema sankcijama, ne prema Ruskoj federaciji, nego prema opšte sankcijama, koje nikad nisu donele neko dobro. Jer mi smo manekeni sankcija, ja mi znamo šta. Ja sam imao nezadovoljstvo i zadovoljstvo da učestvujem, da kažem, kao čelni čovjek skidanja sankcije u oblasti sporta, koje su prve i pale i odškrinuli vrata za skidanje ostalih sankcija, normalno sa institucijama države, sa ministarstvom spoljnih poslova, sa prijateljima u svetu. I moj je stav generalni da mi našu odluku buduću moramo da baziramo prema opštem našem mišljenju vezano za sankcije koje su neproduktivne u bilo kojoj situaciji, u bilo kojoj zemlji, čak i one koje se odnose na naoružanje, nekih država. A gdje smo mi u toj priči? Kako mi da jedna nesreća ne bude na našu štetu, nema te nesreće koje nas je mimo išlo? U jednoj pesmi sam rekao, pišući o srpskoj kaldrmi, u stvari to je Srbija, srpska kaldrma, aorta, svetova, ogledalo sudbina na putu vekova. Mi smo stanu između istoka i zapada, kuća na sred puta, o čemu govori Cvijić, blizu Drine o kojoj piše Ekmeđić, i mi ne možemo da izbjegnemo te sve sudbine. I sada u ovom momentu moram samo još jednom ponoviti da je najteža situacija za naše rukovodstvo, jer se zna šta narod osjeća. Zna se u većini slučajeva šta narod misli, a vi treba da donesete odluku na toj tananoj, normalno najveća odgovornost u ovom istorijskom momentu na predsjedniku Vučiću, koji ima toliku podršku građana Srbije, da donesete odluke koje nisu lake bilo kakve da se donesu, a u toku emisije zaista sam odužio, ja uvijek dajem odgovore na vaša koncizna pitanja kraće, ali evo stice okolnosti. Pokazat će vreme, pa ući ćemo. Evo da vidimo šta je predsjednik Putin. On od 2014. Govori i o Srbiji, i o presedanima međunarodnog prava, da je to počeo sa agresijom na Srbiju. On je to sad ponovio, mi smo bili iznenađeni, ali on je to govorio i ranije. Da vidimo predsjednika Putina, pa ćemo nastaviti. O, zdravstvujte! Как вы поживаете? Нормально все? Не холодно вам? Нет. Точно не холодно? Вы все должны знать, что мы пришли сюда вас защищать. Вас не будет обижать, трогать, убивать. Это вообще не входит туда. Мы вас пришли защищать. Від кого? Я їм те питання задала, від кого прийшли захищати? Від моєї дочки, від мого сина. Мене треба захищати. Бабуля, як ваше здоров'я? Вони сказали, як ми вам роздамо подарунки, ви повинні подякувати Кадирову. Отак вони говорили. Відмовитися не було можливості. Відмовитися не було можливості. Бабуля, я вам принес от чар. Дякую. Спасибо. Дай 5. Как зовут? Андрей. Андрей. Сколько лет? 4. Молодец. А тебя как зовут? Соня. Соня? Сколько лет? 7. Я тебе подарки принес. Спасибо Кадыру. Спасибо Кадыру. Никто не мог... Posle ćemo pripremiti drugi. Mi smo pored bazena, režija je gore, oni nas ne slušaju i da smo blizu ne bi nas slušali. Tražili smo Putina, oni su pustili jedan snimak. Oni su duboka država. Ne, to oni rade za sebe, rade za Ameriku, rade. Duša, mi ne možemo da uspostavimo kontrolu ovdje, ni televizije, ničega. Ali nije velika greška, jer se sve ove sudbine prepliču. Da, da, ovo je ilustracija tragedije, rata. E sad, kako mi da
iz ove nesreće se izvučemo. Mene pitaš? Da. Koje posledice će ovo sve da ostavi ovaj rat? Ja sam umetnike pitam da odgovore na pitanje na koje ne znaju političe da odgovore. Ne znam ja. I ti to govoriš već decenije. Pa dobro, ja... Ali niko tebe ne sluša kao što ni Kissinger ne sluša. Jel da, da. Jer ovde nema smisla ni u Srbiji ni u svetu da slušaju pametne ljude. Da, da. Pa nije to tako komplikovano kao što ti to predstavljaš. Problem je što većina ljudi se sada opredeljuje prema onome što im je ili osjećanje ili zadatak u toj stvari. Oni zastupaju jednu stranu, drugu stranu. A ovo nije fudbalska utakmica, nije pozorište. Kad se tebi čini da ja nešto pričam što će da se desi, tako da to je zato što... Ja ne volim što se dešava to što ti pričam. Zato što sam ja reditelj. I moj trening, moj posao, moj zadatak je da slušam čoveka šta priča i da razumem šta on govori, a ne ono što se meni dopada da razumem. Znači, čim ga vidim, ja ga spazim. Hoću da kažem, osnovno je da čovek razume stvarne događaje, stvarne odnose i ono što se stvarno događa, a ne da projektuje ono što bi bile njegove potrebe, želje, zašto on osjeća nešto duboko ili zašto je plaćeno. A to je većina danas ljudi koji komentariše te stvari. Ajde da vidimo Zoran samo je sada, kako je gospodin je... Lazanski komentarisao pa, situaciju da. U Ukrajini. On je gledao tu stvar iz blizu. Ne, on je, o, ali on je unapred mnoge jeste, stvari pa pogodio. Jeste, znao je. Ajde da pogledamo. Znači, Ukrajina je prvo rasporučena na taj katolički deo zapadne Ukrajine, koji inklinira ka Poljskoj i koji je prozapadno orijentisan. I tamo imate, samo u tom delu Ukrajine, Poljska ima 14 konzulata u zapadnom delu Ukrajine. To je deo Galicije koji je bio pre Prvog svjetskog rata bio deo Austro-Ugarske. I to su katolici. I oni naravno ne gledaju u Moskvu, kao nekog saveznika gledaju. U stvari preciznije je Rimokatolici. Da, Rimokatolici, da, ima i Grkokatolici. Grkokatolici, Grkokatolici. Nije ni važno, ali su, gledaju u Varšavu, gledaju u Berlin, gledaju u Rim, u Londonu i Varšavu. A ovaj istočni deo, koji je ekonomski razvijeni, i rudarski, i tehnički, taj je proruski, tu je više Rus. I sad, Ukrajina je dakle nacionalno ponovo podeljena. Nekad je u Kijevu bilo puno škola gde se uči, gde se nastava odvija na ruskom jeziku. Sad imate samo jednu školu u celom Kijevu na ruskom jeziku. A s druge strane, naravno da taj gasovod i naftovod koji ide preko ukrajinske teritorije, Ukrajina dobija naftu od Rusa po jednoj nižoj ceni, ali i naplaćuje Rusima prolazak ruskog gasa i nafte za zapadnu Evropu. Rus može uvijek da zavrne slavinu ukoliko Ukrajina ode previše na zapad i kaže nema protoka. Zato se i radi Južni tok. Pokušaj Nabuko je propao sa Amerikacije, Južni tok ide to, a s druge strane su se Nemci sigurirali sa onim severnim naftom koji ide po dnu ovoga Baltika. Da. I tako da su sad Ukrajinci, naravno oni su vagali. Njihov premijer je rekao vrlo pošteno i otvoreno. Da nam je Međunarodni monetarni fond dao to što smo tražili, kredite pod određenim kamatama. Ljubiša, ti znao šta će biti? Ovo je situacija koja traje decenije. Vidi, Milomire, ta stvar je interesantna. Evo, sad smo Lazanskog slušali, malo si spominjao Putina i velika je ta uzbuna i nelagoda oko te Putinove izjave vezano za Kosovo, da je to, ne znam... Isto, Krim, Kosovo. Da, ali ljudi stalno misle, evo sad će Putin da nas ostavi na cedilu, pa će sad on ne znam šta... Da trguje ne znam, Krim za Kosovo. Mislim, sve to besmislice. Niti to govori o tome da će Rusija i Kina, na primjer, napustiti u Savetu bezbednosti svoju poziciju vezanu za Kosovo, niti to govori da će se ta stvar, ti odnosi promeniti. Ljudi jednostavno ne prepoznaju nešto što može da se nazove, ajmo da kažemo, strategija ogledala. Ništa drugo ne radi Putin i ne radi Rusija u ovoj stvari sada, nego kaže... Ono što je Zapad radio, radi. Jer vi to radite. Jesu to vaši za... Vi ste ukinuli međunarodno pravo. Jel, ajde da vidimo kako ta medicina deluje na vas. Da vidimo kad kaže Putin, pa ćemo nastaviti.
Первая часть вашего вопроса касается Косово. Как будет Россия реагировать? Я уже имел возможность высказаться по этому вопросу, по этой проблеме. Еще раз хочу подчеркнуть. Мы считаем, что поддержка одностороннего объявления независимости Косово является неморальной и неправовой. Территориальная целостность государств закреплена в основополагающих принципах международного права. Есть резолюция 1244 Совета Безопасности, которая говорит о территориальной целостности Сербии. И все члены ООН должны следовать этим решениям. Вот не хочется об этом говорить, чтобы никого не обижать. 40 лет существует фактически независимая Республика Северного Кипра. Чего же вы ее не признаете? Вам не стыдно вообще, вот, европейцам, вот с такими двойными стандартами подходить к решению одних и тех же вопросов в разных регионах мира? У нас вот Абхазия, Южная Осетия, Приднестровье существуют как независимые государства. Нам все время говорят, в Косово особый случай. Вранье это все, никакого там особого случая нет. И все это прекрасно понимают. Все то же самое. Этнический конфликт, преступления с обеих сторон, де-факто независимость полная. Так надо выработать единые принципы решения этих вопросов. Мы же не загоняем ситуацию в тупик. Видели смо. Ова она прва изјава. Око друга изјаве настоје спор, ја он је у разговору са генералним секретаром Јединица Гутерешом рекао ако по пресуди Међународног суда правде у Хагу може Косово да буде независно. Не, није против међународног права да Косово. Е, онда није против међународног права и Донбас и Луганск. Значи он има каже ви имате право да укинете међународно право и за тога тражите да се поштује међународно право, територијална суверенитет и остале ствари. Оно што мене сада интересује у тој ствари јесте који од postupaka Zapada, Sjedinjenih Američkih Država i tako dalje, će u budući u ogledalu Rusija primjenjivati. To je ono što je mnogo interesantnije od ovo što se sad događa. Znači, ja u stvari ne gledam šta radi Putin i šta rade Rusija. Ja gledam šta rade Amerikanci, Englezi, Zapad, Evropska unija. Šta oni rade sad? Šta oni rade i da onda mi vidimo šta će Rusi raditi kao odgovor u ogledalu onome što oni rade. Šta oni trenutno rade? Pa ajde, da analiziramo. Naoružavaju Ukrajinu, šalju oružje, spremni su da ratuju do posljednjeg Ukrajinca, ali da se NATO ne uključuje. Nisu spremni da ratuju sa Rusijom, to je cela stvar. Je to istina? Je, da, ne samo to. Interesantno je ovo što se oko Kine događa. Jer cijela priča je zapravo tamo upućena. Pokušaj da se uzme Evropa na svoju stranu. Oni su pokušali Rusiju da uzme Evropu? Je, pa Rusiju, naravno. Rusiju, da, protiv Kine. Jeste, ne samo protiv Kine, protiv Evrope. Tako da se poveže tehnologija i financije iz Amerike sa ruskim resursima i s ostalim stvarima. To je ono što je radio Tillerson, to je ono što je radila Trumpova, ta ekipa. Pokušaj da se dobije sporazum sa Rusima i da se nekako preseku veze Rusije i Nemačke. Čak je najvećeg naftaša iz Exxona, Tillersona, Trump bio postavio za državnost i za spoljne potrebe. To je glavni posao bio. Gasi nafta, to ga zanima. Glavni posao je bio da se Rusi dobiju kao saveznici. A Evropa se otimala i Evropa je sa Rusima imala taj sporazum, naime Nemačka koja je predvodila Evropu. Ne, Amerikanci hoće taj sporazum, ono koji su Nemci pokušali da naprave. Pa da. Da otmu taj sporazum. Jeste, i otimali su ga i zaustavili su Severni tok i sve druge stvari. Doveli su Evropu na kolena, doveli su ju katastrofu. Ja se bojim da će stvarno u oktobru, mesecu, novembru biti vojska na ulicama evropskih prestolnica zbog onoga što će se događati do tada. I oko energetske krize, i oko gladi. Gledao kao umetnička vizija. Sad kad Orban juče najavljuje vanredno stanje, gde će biti vanredno stanje u drugim zemljama, znači ipak ta umetnička vizija dalje stiže nego političke procese. Ma nije to umetnička vizija, Milomire, to su stvari očigledne koje ti, ako hoćeš da gledaš, ti vidiš. Jednostavno, vanredno stanje će biti u mnogim zemljama u Evropi. Padaće vlade, događaće se nemiri koji uopšte... Da će biti glad, da će biti zima. Nije stvar gladi, ma nije stvar gladi, nego jednostavno na raznim nivoima se rađa nezadovoljstvo. Negde je komfort takav da najmanja promjena tog komfora izaziva ogromne proteste. Negde postoji navika da se živi teško i tu nema takvog nezadovoljstva. I tako dalje, i tako dalje.
ono što, dve stvari ja o tome govorim uvijek, to je gledajmo šta će se događati, nemojmo tumačiti stvari na osnovu nekakvog prošlog vremena. Mi nismo svjesni vremena u kojem živimo, nikad. Mi uvijek to razumijemo. Uvijek neke analoge iz prošlosti. Uvijek ne, to su sve nove stvari koje se događaju, a one su drugačije. Liče, ali nisu iste. U kakvoj opasnosti je Srbija trenutno? Pa Srbija je, ponovit ću, tu na dodira između civilizacija, između vera, i Balkan je uvijek bio to i neosjetljivo mjesto. Ja ću vas, gospodin Mariću, posjetiti na jednu rečenicu koju sam imao iskustva direktno u Crnoj Gori, gdje ste vi bili prisutni u tim događajima. Koliko su sve službe u tom momentu, govorim o dve godine pre donošenja odluke o članstvu Crne Gore u NATO. Ja sam nazvao, što je bio prihvaćeno u diplomatskom koru, da je Crna Gora u tom momentu, mala Crna Gora po površini, velika po istoriji, tradiciji i tako dalje, bila suptilna, geostrategijska, diplomatska, apotekarska vaga sveta. To je prirodno Srbije na Balkanu. Sad je ta apotekarska vaga u Ukrajini. Svi se ti interesi prelamaju. Ali bio sad... si na licu mesta kad je Crna Gora proglašavala nezavisnost. Ne samo da su bile najveće strane službe, britanska, američka, ruska, nego su bili i ti centri moći pravi. To je porodica Rošil došla, uzela Porto Montenegro, slavila svoje rođendane tu, nasljednik Gide Rošil, Jakob de Rošil slavi nezavisno od Crne Gore, koji je finansirala Rusija. Jesi ti znao da Rusija finansira nezavisno od Crne Gore? Pa, tek je sad otkriven. Te službe na raznim nivoima različito djeluju, to će gospodin Grisi dati jednu opštu sliku. Neću. Slušaj. Ili ćete ovog puta izostaće ta opšta slika. Ali ja sam svedok tih događaja. Ali, kad se nešto dešava... Ko je stajao? Zapad, Rošilde i Rusiji? Čak zapadne države sa svojim službama. Sve su tu prisutne. Presudna uloga u tome je bila uloga Beograda. Tako je stav Beograda. Nemoj da preskačemo. Slažem se. Ja sam mislio da se to podrazumela, gospodin Ristić. Ali je bitno... Što da je Beograd pustio Crnu Goru? Pa naravno da je ta stvar bila odavde. Nikakve službe to ne bi... Doći će vreme da proučimo kakav je stav realan bio i Velike Bratske Rusije povodom tog pitanja članstva Crne Gore i Srbije i drugih. Epilog je poznat. Ali treba uočiti što nam je Crna Gora pouka u tom suptilnom vremenu. Sad je Srbija u suptilnom vremenu vezano za ovaj... Jesmo mi sad u toj situaciji što je bila Crna Gora. I centar smo... Jer oni su imali situaciju, uzeli su od Rusa 10 milijardi, kad su bili pod pritiskom da više ne može šverc, cigara, droge, sve zabranjeno, i ko, gde su našli pare... Gospodin Marić, znate šta meni iskustvo moje, skromno iskustvo govori? Bez obzira koliko je složeno neko pitanje, evo u ovom momentu mi treba donesemo odluke, da kažem, vezano za Ukrajinu i za tu cijelu situaciju, da moj stav... Ali čekaj, ti matematički sve izračunavaš. Ako bi, izvijem se, treba ako znati... bi uveli sankcije Rusiji, šta bi dobili? Sad ću vam reći, ali treba znati da odnosno na pitanje koje izuzetno izgleda teško u ovom momentu, kao što je bio pitanje članstva Crne Gore u NATO savjetu, jedno sudbinsko pitanje koje određuje ti sudbinu naredni 50... Gdje recimo 70% Crne ali Gore je bio momentu... protiv, a oni su donedali. Tako je, ali u tom momentu, možda što sam vodio i vere jedno vrijeme i bio predsjednik obora za Hilandar, pa sam znao malo ta kretanja od Vaseljenske patrijaršije pa nadalje. Želio sam da kažem da čak u tom momentu ja sam upozoravao da je versko pitanje, sloboda veroispesti u Crnoj Gori, sad govorim konkretno, složenije nego čak pitanje NATO. Kao što je članstvo, kao što je naš znači, odnos... Ovo što je Milona javio, napravit ćemo novi narod, novu crkvu, to je opasnije nego ulazak u NATO. Kako da ne? Pa događaj su predvidio. Ja sam 2019. godine predvidio prevremene parlamentarne izbore u Crnoj Gori 2023. godine. Godinu dana pre izbora. Nisam tad mogao da pretpostavim događaj oko litija, narod i tako. Ali je bitno da u tom momentu, to nam pitanje članstva Crne Gore jeste bilo važno, ali nije najvažnije. Evo, pokazalo se da je versko pitanje mnogo složenije. Sloboda ljudi, sloboda vere i tako. Gotovo u Srbiji je Crne Gore jedna crkva, jedan narod i tako dalje, sa različitim tumačenjima, problemi identitete. Tako i sad u Srbiji. Bez obzira koliko ovo pitanje izgleda teško, jeste, on će imati implikacije naše naredne odluke. Ali nikad ne treba zaboravimo da je osnovno pitanje naše u ovom istorijskom momentu, to je pitanje statusa Kosova i Metohije. Tačno je da će odluka, bilo kakva da bude, imati implikacije, ali to je drugo pitanje po važnosti. Ja hoću da gledam šta je prioritet jedan, prioritet dva, bez obzira koliko se oni prožimaju. Naši ljudi su izuzetno pametni, elokventni i u Crnoj Gori i u Srbiji, i kad vi razgovarate o bilo koje temi, ono što gospodin Ristić ne radi,
postavite pitanje bezbednosti, pričate samo o bezbednosti i o tom aspektu bezbednosti. Ali mi smo toliko pametni, obrazovani, vešti, da kad pričamo o jednom pitanju, mi to razvodimo i odjednom 6-7 pitanja, evo, osnovno pitanje tada u Crnoj Gori, ja nisam mogao postaviti s obzirom na ulogu koju sam imao. Jeste li za članstvo Crne Gore u NATO? Nisu svi. I strani faktori, i mi, i opozicione stranke, i Vladovića koja je rekla jasno da je za članstvo Crne Gore u NATO i progurala odluku na Skupštini. Tako je tumačenje bilo da je takav ustav Crne Gore i tako dalje. Ali ovo, izvinjam, samo još jednu rečenicu. Da potvrdim ovo što je gospodin Ristić govorio, svi principi međunarodnog prava su pogaženi vezano za agresiju NATO pakta na Saveznu Republiku Jugoslaviju. Da li bi oni to uradili da su znali da će se velika Rusija u ovim događajima pozivati na te? Ja mislim da ne bi. Jer je ovo veća šteta i tako. Ja sam rekao u jednom nastupu gde su naučnici, ugledni ljudi nastupali u odbrani naših ljudi u Hagu, ja to nazivam kazamat i dan danas, da su pogaženi svi principi. Ja sam to nazvao autofagija međunarodnog prava i autofagija. Autofagija je pojava da je zdrava ćelija uništava zdravu ćeliju, što je neobjašnjeno u prirodnim naukama. Ali ja sam želio da to pitanje proširim na društvene nauke. Tu je ubijeno međunarodno pravo na tom primjeru i to je eklatantan primjer. I pozivati se je cinizam, pozivati se na principe međunarodnog prava, oni koji su ga najviše kršili, i to je politika koju ja nazivam bumerang. Svaki potez koji povlačite u globalnom svijetu ima svoju posljedicu. Ako se ne vrati odmah, vratit će se za pola decenije ili za deceniju ta situacija i vama. Ej, Ljubiša, mi sad donosimo odluke kao Tito 48. što je doneo istorijsko ne Staljinu, kao što su donete razne sudbonosne odluke i Milošević posle pada Berlinskog zida. Znači, donosimo odluke od kojih će zavisiti sudbina generacije. Je u takva situacija se to tako predstavlja u meni? Glavna tema današnjeg sveta u svetu međunarodnih odnosa je rasparčavanje. Ono što se događalo s Jugoslavijom, to je sada po principu ogledalo ono što se događa u Ukrajini. I veliko je pitanje koja je sljedeća država u Evropi ili u svijetu. Nije ovo kraj, ide se dalje. Ne. To je sve isti. Ili je Rusija sljedeća? To je sve isti proces. Čekaj, da li je Rusija sljedeća? Ne, trebalo je da bude, zato su to i uradili u Ukrajini. U tome jeste stvar. Znači, politika rasparčavanja, znači poticanje svih mogućih sukoba verskih, ekonomskih, nacionalnih, ovakvih i onakvih, da bi se postigli ciljevi da se nekakve kompaktne celine državne, nacionalne i tako dalje rasparčavaju, sukobljavaju unutar sebe i tako dalje. NATO nema interes, nema nikakvog načina da ratuje s Rusijom, ali ima mogućnost da potiče iznutra ono što će postići isti cilj kao da ratuje. Mi moramo da pratimo, ja skromno, kako ti gažeš, umetničkim vizijama, znači pričajući gluposti. Dobro, ti koji si radio Šekspira, radio najveće klasike, tu je više istine nego u dnevnoj politici. Jedna stvar je strategija ogledala kojom se služe danas velike sile. Isto to će raditi i Amerika odnosno na Rusiju, i to će raditi i Rusija odnosno na Ameriku. Kina je ključ objašnjenja šta mi treba da radimo. Ja to zovem strategijom svilene bube. Znači, umotavamo se u pojas i put, u svileni put svile, i mi čekamo da se ove stvari odvoje. Nema nikakvog načina da... Čekaj, da li vreme radi za Kinu? U ovom času, evo, Rusija šteti, Ukrajina, Evropa propada, Amerika neće ništa da raditi, ovdje Kina prosperira. Ne, ali Kina sprovodi ono što uvek sprovodi. To je konfucijanska filozofija, to je način, za njih ništa ne znači 10 godina, 30 godina, za njih su relevantne stvari koje se događaju 300 godina i njihovi planovi se realizuju na njihov način. A mi moramo da posmatramo šta znači taj daleki, ali užasno važan i snažan uticaj na sve ove događaje jedne takve zemlje kao što je Kina. To ljudi koji misle da to nema uticaja na nas ovdje, oni se grdno varaju. Jedino što mi moramo da radimo, a to je da ne donosimo nikakve ni preuranjene, niti uopšte bilo kakve odluke. Šta imamo mi da donosimo odluke o stvarima koje su u stvari mimo nas, koje će se događati šta god mi odlučili. Svi gledaju, Vučić je danas u Davosu, juče, ovi su dolaze svi stalno tu. Zašto Šolc dolaze? Šta misliš? S kim treba da se vidi Vučić sledeći?
Pa se Putin... 10. Pa se Putin... Šolj dolazi da moli Vučića da nešto prenese. Ovi svi pričaju o pritisku. Kakve pritiske više mogu na nas da radi? Pa Macron se javlja da pita kakav je Putin. Kaže, ti se najviše video... Pa šta mi imamo više od toga da mi se sad pitamo? Šta smo mi važni... Tako je dolazio Nixon sa Kissingerom, da pita Tita, da mu ugovori sastanak sa Mao Tse-tungom. Znači, postoje stvari koje moraju da se posmatruju malo iz udaljenosti. Danas je 25. maj. Ja sam sad slušao na Radio Beogradu vozeći sa ovamo nekakvog istoričara rođenog 85. koji priča o preteranoj nostalgiji. Jugoslavija nije bila to što se sada ružičaste naočare. Taj stalni napor da se eliminiše Jugoslaviju, da se eliminiše ono što je bilo. Čekaj, pa ti si u toj zemlji bio proganjan, tebi je zabranjeno 400 km od Beograda, bilo šta da radi. Mi smo se borili protiv dogmatizma te partije, protiv te države koja je tako vođena i tako dalje. Mene Krleža pitao zašto smo mi protiv Tita, sam rekao, mi smo protiv Tita, nego to što mi sada radimo protiv onoga što je politika u ovoj zemlji, svi oni koji nas sad napadaju, oni će, kad Tito umre, biti protiv Tita, a mi ćemo biti ti to isti. Evo, to se i desilo. Evo, kako se opredeliti? Bora Jović, pokojni, nije voleo da ja pričam ovu epizodu koju mi je sam ispričao. U najdramatičnijim vremenima Milošević ga je poslao kao predsjednika predsjedništva da razgovara s predsjednikom Kine. Da li će Kina uložiti veto na sankcije 1992. godine toj SRJ Jugoslavije? Kineski predsjednik, ja mislim da je tad bio Hu Jintao, mu je rekao, kaže, morate zapamtiti, daleka voda ne gasi daleki požar. On je kineskom mudrosti njemu objasnio. I on nije mogao da shvati tu poruku i da je prenese Miloševiću da Kina ne ulaže veto nikad ako nije neko pitanje koje je od interesa za Kinu. A onda je Bora Jović kao doktor ekonomije održao predavanje kineskom predsjedniku. I rekao, ja sam bio na ulici, ovo je beda, kako vi živite. Ako ovako nastavite, vi za 400 godina nećete stići zapada. Kineski predsjednik njemu... A njemu se raspada zemlja, on drži lekcije kineskom predsjedniku. I kaže mu, kineski predsjednik, kaže, mi smo pre 4000 godine bili najveća sila na svijetu. Pre 2000. Bili smo i pre 200 godina. I za 4-5 godina bit ćemo ponovo najveća sila na svijetu. To je ta velika civilizacija. Mi to ne razumemo. Ja bih mogao da potvrdim, ja sam rekao emisiju, ja se ne bavim tim pitanjem. Globalne ekonomske snage, sila, ali najrealnije su procene 2027. godine da je Kina prva najjača ekonomska zemlja u svijetu. To čak ni Amerikanci ne kriju. Ja mislim da ne. To je to. Ali ono da ne ispadem, da nisam vam odgovorio vezano za sankcije. Naš stav prema sankcijama, ne prema bratskoj Rusiji, nego prema bilo kojoj državi u svijetu treba biti negativan. Jer mi smo sankcije osjetili na svojoj koži, naš narod i tako dalje. Ja sam skromno rekao da sam ja učestvovao u ovom delu. Probio si i rušio. To je bila velika muka, da neka i ko nas je podržao tada. Ja cenim te prijatelje koji ti u teškom vremenu pomognu i tako dalje. Ali, znači, Kina postaje najveća vele sila ekonomska. Rusija je po procenama iz svijeta najjača sad vojna sila. I mora se sjesti na sto nove geostrategijske granice se povlače, da ne udemo u neku veću tragediju. Ja sam rekao da je crvena linija posle ove druge faze, nadam se ni na druge faze neće doći Ukrajini, da će se sjesti za sto i da će doći do mira, da ne stradavi ruski i ukrajinski narod i ova beda. Meni je žao Evrope u ovome. Vi stano u vašoj emisiji provlači to pitanje, nikoga do kraja... A što žao? Zašto mi je žao? Ne Evrope, izvinjam se. Žao mi je... Posle zla koje su napravili i koji dalje rade i nama i svima, sada mi je žao Evrope. Znači, ne Evrope. Meni uopšte nije žao Evrope. Oni sve zaslužuju što im se dobro. Bolje da sam se izrazio, izvinjam se, evropskih... Moram, Zorana, ne uredim za ovo. Evropskih naroda. Jer ja vam tvrdim da je ta snaga koja će biti protiv ovog... Ne, on žali narod, ne žali političar. Ne, možda se nisam... Narodi isto glasaju za tu politiku. Sve u redu, ali znate kako su medijske manipulacije, kako nameću tajnorizacije lidere u tim zemljama i tako dalje. Ali ja sam siguran da evropski narodi, kad govorim, mislim na Francuze, na Nemce, na Španci, neće prihvatiti da Evropa
Sad je Evropska unija bez Velike Britanije neće prihvatiti da budu provincija Sjedinjenih Američkih Država. Zorane, nije tačno. Neće se roditi pokreti. U Nemačkoj pokreti. Postoji trenutno raspoloženje u javnosti, oduševljenje mogućnošću da Nemačka postane militarizovana vojna sila sa vojskom. Nešto u 45. im je zabranjena vojska. Ovo je tačno. Što je najteža stvar. A kad se Nemačka naružava, to je katastrofa. Ne, u redu. Ali Francuzi isto gledaju, pogledaju izbore. Za koga su glasili? Ne, sve ste u pravu. Ali ja mislim da to nije zakucana kategorija, da je to dinamična kategorija, da će doći do osveštenja. Pa nije čudo što desni pokreti po znakom navode i tako nazove, mada su te sa granice jačaju. Čak i u Francuskoj. Vidite koliko je dobila Le Pen, koja je bila protiv kandidat predsjedniku na ovim izborima. Ja očekujem te pokrete i u tim državama. Ovo će nastati osvješćenje kad ekonomija padne, o čemu smo govorili, narod koji je navikao na određen standard. Doći će do otrežnjenja u tim državama. Jer bez otrežnjenja u tim velikim državama Evrope, naroda, nisam se dobro izrazio, naroda, nema perspektive Evrope. Možda ne treba da... uvek, narod, možda ne treba da nam bude žao ili ne žao. Kome je žao nas? Hvala vam. Kome je žao nas? Niti nam se neko izvinio, niti je kome bilo žao. Nije žao nas. I mi sad treba da žalimo svakog idiota koji pravi to zlo svuda na svetu. To je potpuno... E sad, došla maca na vratanca i njihova. Nije samo to. Hvala. Morat ćemo nastaviti nekom drugom prilikom.